Za razliku od većine ostalih proizvođača koji gaje po par stabala smokve za svoje potrebe, a kada rodi malo više iznesu neku kantu i na pijac, Dejan Blagojević je za naše prilike napravio solidan zasad od blizu 40 ari. To je još pokojni deda posadio u jednoj parceli tamo pored Dunava. I onda smo mi videli da to ekonomski može da se isplati. Probali smo na pijaci, uglavnom se to na pijaci prodaje. To na kvantašu sad je krenulo, ali slabije to. Ali smo mi videli da to ne voli neki veliki rad i da ne zahteva neku jaču zemlju, može i u ovim peskovitim zemljama da se jako dobro prima. Ovde parcelu smo konkretno probali sve živo da sadimo. I trešnju i kajsiju, vidite gore ima poneka trešnja još ostala. Ništa nije htelo da uspeva. Drugo, šume su svuda naokolo i znamo svi, ta šuma zna da pravi problem opasan, ne zbog šume što pravi ladovinu, nego što njene žile nastupaju 10 metara u parceli, uđu i to izvuče svu vlagu. Kod nje, vidite sami u kakvoj kondiciji, ona i šumu će čak da ugasi. Koliko je njen korenov sistem jak i to je nama pomoglo da ovde malo, barem nešto iskoristimo od ove parcele gore u brdu. Vidite, ovde dole ima i dugog voća koje uspeva, ali konkretno u tom pesku ništa nije uspevalo, samo ona. Ovaj zasad koji broji 180 stabala sada je u petoj godini i kada biljke budu dostigle maksimum, bit će kao stablo smokve na vrhu voćnjaka koje je prvo eksperimentalno posađeno. Ona do 15 stepeni minusa trpi, ovo 15 stepeni više ne trpi. Znači, čim temperatura padne ispod 15 stepeni, jako je teško zaštititi sad ovako veliko drvo. Da se prekriva ili nešto, to je jako teško. Mraz nema, to seče. To smo videli kod svih voćnjaka, tako i ona. I onda skroz do dole i onda se ona ponovo, trebaju dve godine da se ponovo regeneriše. Svako voće morate što pre da ga izgurate da bi pre krenulo da vraća to što vi ulažete u njega. U nju nema nekog ulaganja što se prskanja tiče, tu uopšte nema. To je najzdravije voće što je ikada izmišljeno, to u stvari rajsko voće. Drugo, kod nje jeste problem, ništa se ne prska, ništa se ne radi, može samo da se kosi, ona će uspevati, ali ima jedan problem kod branja. Branja retko koji hoće da radi, jer njeno mleko zna da napravi rane po rukama. Ne daj Bože u oko da upadne, moramo naočare, ko ne nosi naočare morat će vizir da stavi kad se bere i morat će na ruke da se stavi rukavice ili pojedu, bukvalno kožu skinu sa ruku. Prvi put kad bi ga opeklo, taj više ne bi brao. To samo u porodici i mora skroz da se obuku dugački rukavi jer se lepi ono mleko, jako je lepljivo. I nije samo što ono lepi, nego ono bukvalno peče i skida kožu. To nije, dok ne probate, ne znate. I list seče. Ona ima tu, to je njena odbrambena moć da bi se štitila i od ptica i od svega. Hoće da ptice da je jedu, to nije sporno. Lepa je, slatka je. To što niko neće da bere smokvu je i osnovni razlog što naš sagovornik nije širio zasad na ovom potezu. Sve što rodi mora sam, odnosno sa članovima svoje porodice, da obere, a to bi bio problem kada bi stabala bilo više. S druge strane, smokva zahteva malo rada, gotovo nikakva ulaganja, a zbog lekovitih svojstava i manjka na tržištu, lako se prodaje. Kažu da je najzdravije voće, jer to je voće koje se nikad ne prska, nema nikakvu zaštitu. To je bukvalno, uzmete sa drveta i pojedete i ništa vam ne može biti. I još je zdrava što čisti organizam. S obzirom da nema nikakvog ulaganja, svaka cena je za nju odlična cena. To znamo svi, jer malo pre smo bili u Krušci, da li Kruška zahteva veliko ulaganje i sad gledamo u nebo da li će, ovde nema nikakvo ulaganje i nisi vezan za dan da moraš da obereš. I isto se ona bere jako dugo. Berba je sada pri kraju, ali će smokve biti do kraja septembra. Dejan sa svojima mora svaki drugi dan da uđe u zasad i dobro zaštićen da obere zrele plodove. Vajde ima, pa ne pada teško što su tu i druge voćne vrste kojima treba posvetiti pažnju, tako da posla za porodicu Blagojević nikada ne manjka.